desetak hektara ili... Da, da, ja imam, na primer, tifon. Ovaj, 400 metara i imam plus cevi, ovi metalni 150 metara. Ljudi koji stvarno, pa ti su ostao se bave tim da... Ma dobro! Ne mogu daš. Pa ne mogu vezi. Ima kukuruz, jel? A? Kukuruz. Aha, aha, bio je. A šta je sledeće godine? A, ovo sve ide, na primjer, ovo ide 9 hektara, suncu. Podizanja vode sa pođe. To je bliže kratkom nivou dole, treći se uče vode, lakše tu imparati. Ovde je duboko do vode. Mi smo bili zajedno u Berlinu na sajmu, sećate se. Jeste čuli njih kad oni kažu da i zalivanje nekad može da donese manji prinos kad je suša nego kad skuva. Ali... Tu morate da vodite računa, samo hoću da vas savjetujem ja, od ljudi iz inostranstva da su sam tu. Znači, oni koji imaju po 15 tona po hektar kukuruza, 15 tona koji imaju daleko lošiju zemlju nego mi, okolina Berlina i tako dalje. Znači, glavna stvar je sorta, glavna stvar je ovaj dozirano zalivanje onoliko kako treba i treća stvar je đubrivo. Pa, đubrivo je osnovno. Ne, ali ljudi su u ovoj sezoni, koja ima, bila je takođe sušna i u Nemačkoj i u Austriji, ko što je bila i kod nas. Oni su imali veći prinos na parcelama koji nisu zalivali. Nego ove, jer su skuvali. Ko je previše zalivao, on je skuvao zemlju zajedno na visokim temperaturama i uništio je rod. Tako da to treba samo voditi računa. Da, da, pa dobro, ali ovaj, znaš kako, ako zalivaš sa malom količinom vode, onda ukuva. Međutim, ako je velika količina vode, na primjer ako je tifon i zalivaš ga noću, on rashladi. Koliko će ovdje biti litar u sekundu? 4-5? Pa, računaj negdje oko 1500 litara u minuti. 1200. Ljudi ne shvataju da je porast plata u zdravstvu, u prosveti, porast penzija zasnovan na njivi. Nije to samo vaš lični prihod. Ne znam da li me razumete. Ma kako ne bre, ja sve što sam imao, na primjer, ja sam predao sad. Kapiraš, znači tu je obrt, tu zato smo mi tu kao država, odnosno kao opština, da pomognemo i da se velike elementarne nepogode kao što je suša prosto prevaziđu, ali i da se spremimo za sledeće leto. Tako je. Jesu ovo već počinjeno? Da, sad ćemo spuštiti brade. Thank you.